tamo gde smo bili. Reaktiviranje ustanka, to je vrlo zanimljiva formulacija koja se provlači kroz direktive, kroz instrukcije, kroz partijske i vojne dokumente. Dakle, reaktivira se nešto što nije aktivno. Reaktiviranje, sama reč govori da je to nešto što nije aktivno ili najmanju ruku nije dovoljno aktivno. Tamo gde smo bili.